Gospođo Vidanović, nedavno je počeo sa radom Edukativni centar za decu i roditelje, Vila 8, nalazi se na Keju broj 8. Recite nam najpre šta se pod tim centrom podrazumeva, šta to sve mogu deca i roditelji da dobiju kada dođu ovde? Pa lepo ste rekli da je to edukativni centar, što znači da negde proces edukacije kada su u pitanju predškolska deca podrazumeva mnogo toga. Podrazumeva i brigu o deci, podrazumeva i vaspitanje dece, podrazumeva i učenje i obrazovanje dece. Centar je i po tome što će se ovde u Vili raditi i savjetodavni rad sa roditeljima, što znači da ćemo biti u prilici da pružimo usluge pedagoga, usluge logopeda, usluge psihologa na jednom mestu, odnosno da će roditelji biti u prilici da shodno svojim problemima, jel tako, podele ono što je možda u fokusu njihovog interesovanja sa odgovarajućim stručnjacima. Koje je radno vreme? Ajmo negde da i oglasimo to. Kako ćete raditi? Ko radi ovde sa decom? I eto, da li roditelji treba da se vežu za određeno vreme u toku dana ili kad god njima odgovara, prosto je fleksibilno vreme? Tako je. Pa mi smo već oglasili, naše radno vreme je od 9 do 21 uveče, a to znači da deca mogu da dođu i na sat, i na dva, i na tri sata, u vremenu kada najviše odgovara deci i normalno i roditeljima. Dakle, dobro bi bilo da roditelji negde imaju ustanovu gde će moći deca i da se igraju, gde će deca moći i da se sačuvaju, gde će deca moći da se pripremaju za život, za školu. Isto tako, htela bih da pomenem da ćemo pružati usluge produženog boravka deci školarcima, što znači deca iz osnovnih škola mogu kod nas da pišu domaće zadatke, da završavaju svoje školske obaveze, ali i da se igraju sa ostalom decom. Ovo je prevashodno i igrovni prostor i mi pedagozi obično ne pravimo razliku između igre i učenja, s obzirom da je igra najpogodniji, najprirodniji, najspontaniji način učenja. Da li ovde ima prostora i za roditelje? Jeste sve podređeno deci, videli smo, ali mogu li i roditelji da dođu da se negde edukuju o tome kako da kreativno provode slobodno vreme sa svojim decom? Kako da ne, kako da ne. Sam naslov kaže, tako je, Centar za decu i roditelje. Ja bih jako volela da menjamo praksu klasičnih dečjih vrtića i jako bih volela da roditelji shvate da su vrlo neophodni kada je u pitanju obrazovanje njihove dece u institucijama, odnosno u ustanovama, što znači da bi njihova participacija, njihovo učešće nama puno značilo, oni bi bili dobrodošli ovde, mogu da posmatraju rad. Ono što nam je ideja jeste da normalno u dogovoru sa roditeljima pravimo elektronske portfolije, a to znači da roditeljima prosledimo ono što su aktivnosti njihove dece, ono što su produkti njihove dece, odnosno da u svakom momentu od kuće ili sa posla mogu da prate ono što njihovo dete radi u centru. I ono što pretpostavljam će interesovati najveći broj roditelja kada budu ovo pogledali i čuli, to je cenovnik. Ovo jeste privatna ustanova i vi imate prosto za svaku uslugu, pretpostavljam, i svotu novca koju roditelji treba da izdvoje. Da li je to podređeno standardu životnom ovde u našem gradu i da li se mnogo razlikuju u odnosu na sadašnje vrtiće koje deca pohađaju u gradu? Pa vidite, ja bih rekla da smo mi vrlo vodili računa o tome kakav je ekonomski trenutak. Upoređivali smo cene u nekim drugim mestima, centrima, privatnim vrtićima, ja moram da naglasim da mi nismo privatni vrtić, pa smo našli smo neku meru. Dakle, mislim da je cenovnik sasvim prilagođen. Ako dete boravi duže, mi smo u obavezi da obezbedimo i ono što je užina, odnosno lunch paket. Dakle, ono što je možda najskuplje ovde, to je taj individualni rad. Zato što će sa decom raditi stručnjaci, ali
će se mnogo više raditi grupno i individualno nego frontalno, a za to angažovanje je zaista neophodna i određena cena. Dakle, o svim informacijama otvoreno je, roditelji mogu da dođu, da se informišu i da se dogovaraju. Uskoro će biti i sajt centra, tako da ćemo na sajtu izneti sve podatke o centru, o našim aktivnostima, o tome ko će raditi, kada ćemo koje radionice organizovati, planira se i učenje stranog jezika, planiraju se i mape uma koje će raditi nastavnici, odnosno učitelji sa školskom i sa predškolskom decom. Planiraju se kreativne radionice, likovne radionice, muzičke radionice, dakle sve ono što je primereno deci mi ćemo ovde organizovati i ja se nadam da će se uskoro čuti o nama, odnosno da će deca odavde izlaziti zadovoljno. Hvala lepo i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama.